Evo, ušli smo u letnji raspust, večita tema kada su roditelji i briga o deci u pitanju, a to je kako i na koji način izaći u susret deci, ne biti previše strog, biti dovoljno tolerantan, a opet zadržati neki autoritet. Ovo je jako važno kada je u pitanju sloboda deca. Sloboda deca nas podrazumeva da možete da im dajete šta god hoćete, a oni to vrlo često znaju da zloupotrebljavaju. I tako sada na tržištu imamo jeftinu marihuanu, jako mnogo, kako bih rekla, lekića koji stimulišu energiju, jako mnogo alkohola koji je dostupan, nemamo kontrolu zato što je letni raspust, kako i na koji način da otvorimo četvoro očiju, što se kaže, i posmatramo našu decu i koji su to prvi znakovi, simptomi koji ukazuju da je vreme da se sa detetom porazgovara i da se otvore karte. Ovo je pitanje izuzetno složeno i ja bih govorio o jednom aspektu uopšte potrebe da se supopulacija, generacija mladih od dečije uzrasne dobi pa do pubescencije, do puberteta i rane adolescencije opredeli da uzme takozvane psihoaktivne supstance sa namerom i iz razloga da promeni svesnost sopstvenu o sebi i svesnost sebe prema realnom svetu i okruženju. Da je na tom, na takvoj potrebi ili olakom opredelenju ove najmlađe supopulacije ljudske, kada oni odlučuju da je to moguće sa njima manipulisati, dogodilo se zloupotrebljeno je u drugoj polovini prošlog veka, 20. veka, kroz veoma veliku ponudu psihoaktivne supstancije od naturalnih do artificijalnih, odnosno do veštačkih droga. I na sreću, ono što ja prateći kroz nekoliko decenija mogu da spoznam, da je u posljednjih 10 godina u evropskoj subkulturi došlo do spontanog pada opredelenja supopulacije generacija mladih ka uzimanju supstanci. To je jedna srećna okolnost. Nepovoljna i koja podržava vaše pitanje i ljubopitljivost, situacija jeste da je droge mnogo na ilegalnom tržištu i naše zemlje, a i uopšte na kontinentu Evrope i Amerike, i da joj cena pada, jer su brojni kriminalne grupe i karteli uključeni u proizvodnju ovih psihoaktivnih supstanci, a konzumenti su uglavnom mladi i potrebno je stalno sve veći broj konzumenata. Tako da leto donosi ponovo u našoj sredini mogućnost da se novi mladi, nova deca opredele da probaju drogu ili da joj postanu zavisni. Marihuana, odnosno kanabis, je vrlo raširen na našem tržištu i podnosi obični dečiji džeparac. Možda bi roditelji trebali da malo kontrolisanije džeparac opredeljuju svojoj deci. To je pod jedan. I pod dva, da ne podržavaju takozvani narkomanski habitus, odnosno da budu oprezni, a to je spavanje do popodne, onda malo i kada se probudi može se videti na detetu koje je pre toga konzumiralo posebno kanabinole da ima hiperemiju vežnjača, odnosno crvenilo u očima. I da eto reaguju da malo pokušaju da kontrolišu izlaske i da reaguju na negovanje takvog stila. Taj cirkadijalni stil, odnosno premeštanje cirkadijalnog ritma na takozvani narkomanski stil je sa razloga konzumiranja psihoaktivnih supstanci koje se brzo razgrađuju i potrebno je da budnost bude pokrivena snom. Tako da aktivnost dnevna, dnevnu aktivnost zavisnici uglavnom provode spavajući.